lajkujte video i izbacite svoju pjesmu, 100%. Pozdrav i dobrodošli u novi klip. Po prvi put radim ovakav tip videa, a to je reakcija na nečiju reakciju. Odnosno, odradio sam reakciju na Guhovu reakciju, pa je Guh odradio reakciju na moju reakciju i sad ja radim reakciju na njegovu reakciju da ja vidim šta je on rekao. Umorim se, brate, dok sam rekao ovo. Uglavnom, lajkujte ovaj klip i naravno dole se subscribeujte. I naravno, trenutno sam live na Trovu, tako da dole banite na stream. Dođite opušten, chill, lagani stream, uživanje, napravite account, bacite follow bratu, idemo tamo na 20k followera, besplatno je, ono vama najbitnije. Dođite, zabavite se i to je više manje to. I moram vam se stvarno zahvaliti na podršci tamo u zadnje vrijeme. Ne znam, brate, ono je nerealno. Stvarno, hvala puno. Uglavnom, on je radio reakciju na Trovu, znači dok je bio live na Trovu, ovo ono, on je radio reakciju na reakcije, znači nije snimio klip, nego je baš ono na uživo, tokom live streama to radio, tako da idemo da pogledamo sad tu reakciju, na reakciju, da vidimo šta je čovjek rekao, da li me možda isprozivo, da li mu se ne sviđa ono što sam rekao, tako da... Ajde da vidim. Evo, upravo ga. Završio sa streamom, pa rekao odmah da snimim i klip, pošto danas se nema nešto puno vremena. Pozdrav i dobrodošli u novi klip. Danas radimo reakciju na Guhovu novu pjesmu, nemam pojma, svi mi nešto po streamu pisali, e, Guh je izbacio novu pjesmu, ovo ono. Ja rekao, aj dobro, taman, super, odradim reakciju na to i bude vrh. Tako da, Guh je izbacio novu pjesmu, prije svega obavezno, lajkujte ovaj video i naravno dole se subscribeujte. Na kanal. Šta je ovo? Jel ja radim reakciju na svoj klip i reakcija na njegovu reakciju? Pa daj brate nešto reci u klipu brate, ajde. Dorijan, live-o sam na Trovu i upravo sam i sad live, tako da bani dole ti je link u opisu. To je da sam Čekaj, oprosti, znači ja odradim reakciju, ispromoviram tvoju pjesmu i onda tebi probaj mene ispromovirat. E, znaš šta? Zjebem ti sunce. Spravam se, ajmo dalje. On otvorio svoj Discord server. Znači imate ga dole u opisu, obavezno se učlanite, sad ću na brzaka samo proletit kroz njega. Iznervirao se na maks, ajmo dalje. Ajmo dalje. Što se ja pustio intro koji mi kurec. Autotuna nema, dobro. Šta sam ja pustio intro koji mi je kurac? Aha, znači, on je od svih premotavao, a od mene jedino pustio intro. A, jebi ga, taj šmekerski uvod u klip, pozdrav, dobrodošli u novi klip. Znaš, to, brate, loži sve i žene i muškarce. Ajmo dalje. Opa. Kuda pila je kasino kido. Čovjeku se ne sviđa pjesma, ne znam zašto. Šalim se. Uglavnom, ajde zapravo ovo kom. Dobro, ajde, nasmijali smo ga, evo dalje. Igrao sam igru ko da je kazino, ovo ono. Aj. Igra rečima. To je u fazonu, brate. Radio sam taj posao ne znajući da li ću uspjeti ili ne. Pa dobro. To je vrat tako na svakom poslu. 99% posla. Znaš, nije postati youtuber i biti youtuber za svakoga, znaš, i nije svako za to. To je istina. I to je ta fora, znači ono. Igrao sam igru ko da bila je kazino, znači ono. Čekaj, samo da uzem kol. Alo, znači on može reklamirat tu pića, a ja ne smijem sam sebe. Mrš! Ajmo dalje. Ajmo, vratio se nakon dvije godine. Ima dosta igre rečima u pesmi. Ajde, neka je. Ajmo. Nije loš, ajde, da vidimo dalje. Sorry ljudi, ali ne volim da jedem puno na live-ovima, ali moram. Samo jedi, aj brate, bujrum. Kad se mene ljudi vide, misle oma da se tras da se jede. Dobra mi je, sviđa mi se pjesma nakon sad, ko zna koliko dana i koliko sam je puta preslušao, baš mi se sviđa, tako da ajmo da vidimo šta je dalje čovjek rekao. Znači to je kao, ja mislim, neki refren, mislim, vjerujem da je to refren, jasne. Iskreno nije loše, mislim, Guh nije, ajmo reći, neki kao pjevač, on izbacuje 2-3 pjesme, onako čisto malo iz prdnjice, ovo, ono, spot mi se sviđa, mislim, spot što se tiče edita, barem, zanimljivo, mada mi iskreno, mislim, ali to je sad stvar ukusa. Ja bih više volio da je spot snimljen vani, ali ne volim previše kad su spotovi snimljeni. Aha, primno glavom, znači slaš. Vani, ali možda su bili neki, možda je bilo i neko ružno vrijeme itd. Uglavnom, spot je dobar što se tiče montaže, draže mi bilo možda da je bio negdje vani snimljen. Teli smo da snimamo i napolju. Dobro. Teli smo da snimamo par scena i onako
Napolju, tipa u Knez Mihajlovoj i tako. Inače ovaj video stvarno neću puno montirati, ono, pustit ću ga opušteno, nek bude, nek ide i odradit ću reakciju na reakciju, to je to, ajmo tako da vidimo na dalje. Tako nekim još lokacijama ovdje po Beogradu. Ali, odustali smo od toga zato što je mene mrzelo iskreno, a i vrijeme je bilo šugavo, stvarno. Padala je taj period neka kiša, brate, baš je bilo retardirano, onako. Pa ja sam rekao, brate, dobro bi bilo da je bilo još i vani. Odustali od toga skroz. I bili smo u fazonu. Ide sve iz studija što je snimljeno i doviđenja prijatno. Po, ili dobro. Tako nešto, ali tako je bilo loše vrijeme, onda dobro. Ima i toga, ajde da vidimo. Šta je ovo zaštekalo, brate? Nemoj da štekaš, radi fino. Da, to je najveće, što je najbolje, ja sam za njega i otkrio još dok je igrao na dasci i laptopu. Opet se nasmio, pa ništa nisam smiješno rekao, brate. E, to, full screen, sad me ujebi da moram ja drugačije montirat klip, hvala, hvala. Aha, to je možda samo zapravo tako izgleda. Pa to je istina, da, već je puno njih gleda samo isključivo svoju korist, ne gleda uopće kao to neko druženje, kao nešto dobro, nego isključivo kao neku svoju korist, neku dobit, itd. To je baš gadno, ali zato se ja iskreno ne držim baš nešto previše s youtuberima, itd. Rijetko sa... nije to samo za youtubera, to je generalno ovako, brate. Pa znam, ali realno više sam mislio, znaš, kao ono, youtuberski, zato što puno češće ćeš to srest na YouTube-u, nego generalno, brate, ja ne znam, ako ja živim, ono, ništa prosječno, šta se neko ima družit sa mnom, a ja neki običan prosjek, tako da, znaš, tako da, ja sam baš onako više ciljao na YouTube, mada i drugdje ima tih problema, to se slaže. Ali pogotovo kod youtubera ima toga. Kojim pa se da. Družim, jer ja i sa svakim kojim se družim, družim se zato što se s njim želim družiti, ne družim se, ne znam, iskoristi neki ili bilo što slično. Tako da, ima jako puno fake ljudi na sceni, to je itekako istina. Ej, moram nositi se s time, moram paziti na sve. Ja sam gladan uspeha i idem sada kad svam snu. Sujeta ih jede i to ne mogu da prikriju. Maska dole, maska gore, lica menjaju vam se. Ovo je zanimljivo. A što me ako izgleda tužno ovdje? Nisam tužan, brate. Nisam tužan, brate. Kaže, istina je. Istina je da stvarno ima jako puno ljudi koji gledaju samo svoju korist i tako dalje. I rastužio se odmah nakon toga. Ko da će zaplače, jevate, što to je? Dorijane, brate moj. Maska dole, maska gore, lica menjaju vam se. Ovo je zanimljivo. Polećem, polećem, gore zvezde zovu me. Najgore je to što ljude vidiš samo kao broj. Neki gledaju te i pišu ti kako nisi svoj. Vremenom tek vide koliko to pogreš najvijest. Ali iskreno dobro je, brate, znači doslovno ništa se toliko ne pazi lica, brate. Možda koliko je takvih faca bilo, brate, u snimcima. Ništa se toliko ne ponavlja, nešto prozija za mene tužno lice. Svoje nešto. Pogledaj njega. Mislim, uglavnom kao ništa se ne ponavlja, ne mislim kao non stop da se nešto vrti ono u dve minute, da se non stop vrte iste riječi, ni nek stalno nabraja i nabraja nešto drugo. Za njegu saja nije postoji copy paste. Počeo nule vidi da se... Od sada je ovo morao još jednu čut. Ne postoji copy paste. Paste. Dobra, je. Like ti video i izbacu svoju pjesmu, 100%. Kako volim kada mi stave ovako puno kečapa, brate. Jebote kečap. Vidite kako mi cvrk zbanje mouta. Sviđa mi se background, brate. Hvala, brate. Klin, nekako. Dobru rasvetu ima, skroz onako okej. Okay. Ništa specijalno, ali dobra onako. Što niš spec, brate. Jedino što sad mi mrsko počeo da namještam krevet pa ostanem ovako. Meni je pun kurac ove sobe. Jel'la? Ja, brate. A ne, me se ne sviđaju to kad neko ima te strunjače kao da upijaju zvuk i tada. Nervira me ovo crnilo sad, znači da. Sve hoću nekako ovo da promenim. Ali gledaj ću ajde do kraja godine, možda i on ništa ne diram. Čuj do kraja godine, a to ovo dok se trova, brate, ali, dok jako, ima trova, ja znam, brate, kako ne treba. Ne da mi smeta što je tako mrak, ali jebi ga. Kovičito, preuzimam se, no neće me sprečiti ni... Kupi novi stan. Ajde, razmislit ću.
Zavisli, fle, neko mu kaže kupi novi stan iz četa, pošto je to radio dok je bio live, i on kaže, ajde razmislit ću, ko da je stan 100 eura, pa kao ajde ono, kao razmislit ću, brate. Jebem ti život, stanovi skupi, znaš koliko, ajde brate, dalje. Pa iskreno, zanimljivo. Ovo je sad kao Goku, ja mislim da je to Goku kao, ne znam, nisam baš to pre... To sam čak nešto malo i gledao, zato otprilike možda i znam, ali da. U suštini, iskreno, nije loš, brate, sviđa mi se, znaš, stvarno mi se sviđa, ono nije, ja iskreno kažem, ne. Znači, možda malo previše edita i možda da je snimano vani, ali opet ne znam kakvi su bili baš vremenski uslovi da se snimaju vani, pogotovo sad dok je još ovo malo... Slažem se sa Dorijanom skroz, brate, i za to da se snima napolju... Pa ja sam doktor, razumiješ? Znači, jebo baku prasta, ja sam najbolji kritičar za pjesme koji postoji. Znači, sve kažem kako je. Ajmo dalje. Znaš koliko je više bilo edita preko Superchat? Pre nego što sam ja pričao sa drugarom koji je editao, odnosno sa Radom. Slažem se sa njim za to i bilo je jako puno edita još pre ovog finalnog. Ovo, brate. Znači, znaš koliko je bilo tranzicija, koliko je bilo bukvalno scena koje su trajale... jebiš mi sve, 2 sekunde. Znači ovako na 2 sekunde se pojavim, onda opet sljedeće neka na 3 sekunde i onda opet na 2 sekunde. Ja sam tu rekao, brate, pa daj, to ja ne volim. Duže, malo to je meni loš, to je meni loš. Ovo je sad već ono okej, ali možda još manje da je bilo bi ekstra. A da promijeniš scenu, brate, to se ime ne događa. Evo viš i ovo, ovo je isto povezano. Šta vidim kad nisi frajeru scenu promijenio? A ne ono da bude nabacano samo. Šali se, brate. Tako da, ovaj, to jeste. Šta je, brate? Sad je ovdje još i smanjen taj edit. Sorry, jebo te, ne vidite. Pa ne vidimo, brate. Ovo ide. Ja sam gladan uspeha i idem sada ka svom snu, sujeta i hede. Viš kako duže ovdje, viš kako da, sam pa duže. Da, pa puno je bolje kad je duže malo. Da prikriju, maska dole, maska i ovdje, gledaj sad sve još. Viš, ovo je ovdje. Polećem, gore, zvezde zovome. Znači, to je sve ono povezano, a bilo je scena koje su ovo bile cak, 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 cak. Da, to je loše kada ima baš ono cak, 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 to je baš previše kada ima, baš non stop kada ima nešto editor. Svoje, nešto novo, mislim uglavnom kao ništa se ne pojene, ne mislim kao... neke stvari su mi dobro, recimo, kad je nabrajao ovo pa je ubacivo ove slikice itd. itd. Uglavnom, to mi se sviđa mi se i ovo kad je kao iza, šta je, neki mrak, nešto tako. To mi je isto top, to je ovo mi je isto dobro sa ovim prelazom preko očiju. Jedino malo mi je smor ova kad je obična bijela scena. Ova kad je obična scena, nemam pojma, nešto mi je malo smor. Kad... No zašto smo to ubacili? Da bi razbili tu tamnoću i mračninu u drugim scenama. Pa dobro, to, aj, to se mogu, aj, to možda ima smisla, to možda je sad ovakav pogledam, možda ipak i bolje da ima tih svjetlih. Jer vrati, onda bi cijeli pod bio nekako taman, tako da ajde, možda čak i nije toliko loš. Jel, realno, kada pogledaš, ove ostale scene su dosta mračne. To je istina. A ovo razbija to. Je to, ali u suštini, pjesma je dobro, zanimljivo, opravdala je like. Tako da, iskreno, mislim da je zanimljivo. Fora je ovako, igre riječima su zanimljive, tako da, u suštini, pozitivna ocjena za Guha. To je to čičao klip. Ovo je skroz okej reakcija, brate. Baš ono prokomentari su sve. Tako je, brate. Pa ja sam doktor, razumiješ? Ništa, ljudi, to je to. Pogledali smo Guhovu reakciju, bila je skroz okej, brate, nije me isprozivao. Možda malo u onom dijelu gdje mi je rekao kao da sam tužan. Nisam tužan, brate, nek stvarno sam bio prvi put slušao pjesmu, stvarno ono, nije fake, brate, stvarno sam prvi put bio slušao i želio sam ono, znaš, da se udobim. Ono, ozbiljna glava, ozbiljno lice, šta bi ja sad trebao? Ko što rade oni neki debili, brate, što se hajpuju, brate, na ono, tako da, ništa, ljudi. To je to što ću klipa, lajkujte ga, subscribeujte se dole na kanal, dođite na Trovo, upravo sam live, dođite da izgremimo, znači, Become a Legend karijera tamo gori, radimo, ne znam da li danas radimo, šta trenutno radimo na streamu, nemam pojma. Dođite dole pa vidite, napravite account, čas i posla, idemo 20.000 followera tamo, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ljudi, ali vi vjerujete da mi već sad preko mjesec i po dana već radimo daily upload plus svaki dan streaming. Još streamujem po 5-6 sati dnevno. Brate, ja sam lud ko struja. Uglavnom, hvala puno svima što ste pogledali klip. Vidimo se u sljedećem i sad. Ćao! Someday